Ja, ljudi moji, imaš ti neki hobi, reci mi? Hobi? Pa, šta znam, svašta nešto radim. Voliš jahanje, na primjer? A, znam za šta me pripremaš. E, oni, znam za šta me konja, pripremaš. Nekoga morate. Pa ovog puta sam konja jahala, pa da vidimo moj prilog. Bolje nego magarca, svakako. Najstariji sportski objekat u Beogradu. Nekada se na ovo mesto dolazilo u gracioznim haljinama, šeširima. A kako to izgleda danas, čućemo od instruktorke jahanja Milice. Ćao, Milice. Ćao. Kako izgleda jedan tvoj dan na hipodromu? Pa krenemo, prvo dođemo, nahranimo konje, napojimo ih, očistimo ih, ispremimo ih za časove. Koliko vremena je potrebno da naučimo da upravljamo, odnosno da se osjećamo sa konjima? Pa naravno, to isto individualno dosta. Uglavnom ljudi već mogu sami da se uhodaju u to već negdje posle 10 časova. Najlakše je meni da kažem sedi na konja i nemoj da padneš i drži se, mnogo je drugačije kad neko u stvari sedne. Osjeti. E, pa ajde ti meni da održiš prvi čas, prvo da mi pokažeš šta je potrebno do opreme. Dala si mi ovu kacigu. Tako je, kaciga za početak. Ajde, stavi mi je. Pošto ništa nije profesionalno tu i sve, samo je bitno da ovaj nisi u šorcu kao ja trenutno. Dobro. Pazi da ti ne uđeš u frizuru. Ovdje nema fashion mode i toga ništa. Nema, kao što vidite po meni. Nema poziranja, znači ovdje je blato, pesak, ovdje prosto, evo sam došla nekim kaubojkama i ovo se sve ispravljalo. Ne oveze, odličan styling za hipodrom, ovo je najbolji ovdje. Ovo ću da bacim, juh, izvini. Kad sam na prvi časov jahanje išla i pričala mi instruktor kada uglavnom svi imaju neku fantaziju u glavi kao jahanje, košuljica, isfenirane pletenice, kose, sređene i onda dođu ovdje u ovo blato i kao šta sada, kako da jašem. Na prvom času, šta kažeš, šta je prva neka onako osnovna, krucijalna stvar koju trebam da znam da se ne bih polomila? Pa eto, prvo to kako se... Se dešavalo da imaju neke situacije? Pa imali sve to do straha kod ljudi, samo treba da se opustite i shvatite da on ne želi ništa da uradi, onda želi, on bi do sad već i šutnuo i pobegao i bacio i sve, što bi oni čekali. Ja ću da ga pridržavam, staviš levu nogu ovde okay, hoće... i sa rukama se pridržiš za sedlo i samo desnu prebaciš. Ti pridrži monite moje ovde. Nova voditeljka. Nova voditeljka. Ja ću da pridržim ovde samo... Sad ovo, molim vas. Znači, ovde stavim nogu. Levu nogu, tako je, rukama za sedlo i podigneš se i prebaciš desnu. Mora malo snage i odskoka. Plašim se. Bez straha, skroz. Čekaj, kakav strah. Ne mogu i da se dignem odavde. Što ga prevrnem? Evo, tu sam, dobro. Kakva nauka. I sada, koji je za sljedeći potez odavde? Kako držimo stopala? Stopala, vrhovi prstiju su. Joj, bože, preznojila sam se ovdje. I drugo isto, kako ti ja namestim ovdje? Ajde, molite, ponovim, što si rekla, izvini. Aha, vrhovi prstiju su ovdje. Dobro. I pete su na dole. Da. Možemo da ga zaješamo ili kako? To samo u tatačima. Inače, ruke treba uvek da stoje dole, otprilike jednu pesnicu odvojene od grebena. Dobro. I jednu pesnicu razmaknute. Naravno, kad ja to se pomera, ali otprilike da se držite tako. Dobro. I ruke nikad ne idu gore, nikad ne idu da se odvajaju i sve, uvek je tako. Opušteno. Da. Reci mi, koji uzrast najviše dolazi na jahanje? Dolaze svi uzrasti. Naravno, ima najviše tako dece, otprilike 10 do 15 godina, ali ima i odraslih. Pokreneš ga tako što ga blago petom lupiš. Dobro. I možeš ja da mu... Ja ću stvarno biti Bridget Jones. Znači, leđa su pravo, tijelo treba da bude pravo. Nikad se ne ide napred i uvek je ništa ukočeno. Da li se dešavalo da neko padne sa konja? Dešava se, pa naravno. Ko nije pao, taj nije ni jahao konja. Kako možemo da se prijavimo da budemo deo vašeg tima? Možete da se javite na Instagramu, Škola jahanja Beograd, i možete da se javite na broj telefona. Sjajno, hvala ti puno, Milice. Ja, bilo mi je divno, možda me spustiš sa konja sad. Mogu. Se bačim samo levo, tako? Malo se, da, drži se, malo se nagneš napred i desna noga preko, kao kad si ilaziš sa bicikle. Kome, tero, da se... Bravo, to je to. Eto, samo spizneš dole. Eto. Milice, uopšte nije bilo teško, znači uspešno. Lakše je spustiti se nego... Svi misle da je lakše. Dobrodošli nazad. Vratili smo se. Kako ste provela na jahanju? Jahanje je bilo fenomenalno. Ste vidjeli ono, onaj moment, wow, podižem već trećeg puta, četvrtog. Ti si htjela onako kao u crtačima, jel? Ja... Pa, nema iskustva što da radim.
u jahanju. Ali vežbaću jahanje i bit ću mnogo bolje sledeći put. Nema veze.